I pozdravima ljudi, dobrodošli u moju 145. epizodu Minecraft Survival Gamesa. Dobrodošli u serijal koji je uzdigo moj kanal, do čega jesam trenutno. Nemam pojma jebote, kak mi je došlo baš na ideju ovo snimiti, ovo sranje. Ali iskreno okej. Okay. Idem svoju rutu. Dobra stara vremena, sjećam se nekih gluposti i ruta i to. Snimam tamo lijevo desno. Nemam pojma, evo iskreno ljudi, nemam pojma, došla mi neka želja da snimit video. Bio sam danas streamo i pitao sam za ono, neki su govorili kao ono, kao probaj ovo ono, pa dobro, ej, ono, probat ću i to, ali eto. Iskreno imam želju snimat ovo. EG isključivo, pošto ono EG je, brate moj, EG, tako je. U gasu smo, what the fuck. Nemam pojma, ako želite aktivno EG, lupite jedno 100 lajkova za ovu epizodu. Mislim, nego znam da možemo. I sam znaš da možeš jebati. Tako da ljudi, opalite jedno 100 plus lajkova ako želite jebeni ježi na ovom kanalu vidjeti. Tako da eto, neću se baš nešto previše fajtat, hoću više malo pričat u ovoj epizodi s vama i to jer sam dosta oko nekih stvari zbunjen i htio sam vam reći da sam dosta odlučio i čvrsto sam odlučio da ću doslovno na ovom kanalu snimat sve. Jebite si ono mater timersku pičku, razumiješ. Jebim vam sve ono. Glupko kurac. Glupko kurac, brate. WTF. Glupko kurac ovaj lik. Glupko kurac. Reši timere! A nisam se pio, ima godinu dana jet. Pa ima od prošle godine. Pa da me ti sprdaš jebote, jel ti mene sprdaš? Dobro, mislim full sam health skoro. Brate moj, ne da mi se sad fajta, to ću s ljudima pričat jebote, ona. Razumiješ ti šta znači pričat? Au, pička ti materina, ja ću tebe ubiti. Pička ti materina, ja sam tebe ubio, jebote. Koliko si toksik, vići. Znaš koliko me boli kurac, jebote, iskreno. Snimam kako mi se snima, rekao sam si, ujebote, ja sam riješio trojicu. Idi u kurac, jebote, nakon koliko vremena. Which is the best, you know? Which is the best. Spravam se, ljudi, Nadam se da želite gledati EG, onak, nakon dugo vremena, onak, neke chill epizode. Tu i tamo rješavamo neke kao timere nešto, neka fora. A nije fora nego je tik, razumiješ, kao tik je. Pa dobro brat, ako je Minecraft tik, onda sam i ja dik. Važi, kako sam glup jevati. Ljudi, sprdam se, idemo crafta dia sword jevati, imam resursa za to, razumiješ. Ljudi, ja se ispričavam ako je kvaliteta možda i lošija i sve, i znam da je... Da je sa strane onaj, ono što piše, ono, playing, watching, server, što piše ono sa strane, ovo što je trenutno crno, sa strane, mislim na ovo ovdje. Ne znam šta je nešto, je s OBS-om, morat ću reinstalirati OBS, očito. Čekaj, predovim, jel ima koga, jel dolazi tko, okej. Zrak je, ljudi, čist, brzo.
Dio sword motherfucker. Jednostavno, eto ljudi, reću vam sad iskreno, na ovom kanalu ću snimat sebe. Ako bude 100 lajkova na ovoj epizodi, snimat ću aktivno SG. Snimat ću sve što mi padne na pamet. SG će onda biti aktivno. Biće aktivno epizode pred kamerom. Challenge. U proljeće i u ljeto vlogovi. Pogotovo vlogovi kad budemo išli na maturalac. Uzet ću jebote mobitel. Selfie štap što ne bi snimao vlog, jebe mi se, imam skoro 5000 subscribera, nemam 100, jebe mi ti sve ono što imaš sprdat. Zaradio sam od ove igrice više nego što je neki youtuber sa 100000 zaradio, ono, puši kurac, razumiješ, tko god da hejta nek hejta, boli me ono, više dik za sve, razumiješ, kao neke korete bole, a ne bole. Pa evo neki čovjek hoće da me tu isproziva. A kao on hoće da se igramo sa luka i strijele. Pa nisi ti Robin Hood, stari moj, ja sam Robin Hood. Ja sam prešao igricu, ti si kurac moj, razumiješ? Ja sam prešao igricu, ti si moj kurac prešao, razumiješ? Jesam ti rekao da sam ja Robin Hood, a ti si kurčina. Isti kurčina, what the fuck. Neću jesko, ko te jebe, tko god da me napadne zna da ne mogu da me ubiti jebate, koji vam je kurac on. Uzmeš čepove i ovo sad zapališ onda. WTF. Jeste me čuli jebate? Švako zapališ i kocar brate moj. 4 kila. 4 kills i još sam top 4. Pa ne seri, insti kurčina, prešao igricu 98. WTF. 98. Hrvatska bila treća na jedno svjetsko. Vidi mi, gled. Gled. Sva trojica ovdje. Gled. Jo, pa to su teammatei, još ini teameri. Pa ti mene sprdaš, buraz moj, jebote. Mrši pičku materiju. Ne znam, ja više ljudi, ne znam, FNS-at jebote. Ne znam igrat više ovu igricu, evo ljudi, ne znam igrat više ovu igricu, mrtvo, ne znam igrat više ovu igricu, ali imao sam 4 kila. Mrš! K3, mrš! Okej. Settingsi za mikrofon su mi se isto pojebali, to ću namjestit. Mislim, ja mislim da se dobro čujem, nemam pojma. Ali dobro, ne znam, napišite neko svoje mišljenje radi ovog, iskreno me dosta zanima. Ja jedino što tražim od vas, ako želite gledati na mom kanalu Minecraft, to jest SG, 100 lajkova. I mislim da možemo 100 lajkova, lagano. Tako da ljudi, to je bilo to za ovaj video, nadam se da ste uživali, jer ako jeste, znate šta morate raditi. Ako želite me zapratiti na Instagramu, svi linkovi su dole u deskripciji. Šta drugo da vam kažem, ćao.